Vidi, to je voz. Voz. Voz sa životinjama. Voz životinja. Pa da. Ide to. Šta je tu? To je zebra. Ima tu. Eto, zebra, stavit ćemo zebru. To su zebre. A u vozu imamo žirafu i majmuna. A to su baloni. Baloni, taj to. Čiko vozi voz. Idemo dalje. Šta je to? Sad ćemo da vidimo šta tu ide. Tu ide panda. To je Medo panda. Medo panda, pa da. A u vozu imamo pingvina i lava. Idemo dalje. Ima dalje. Šta je to? Šta je tu? To je majmun. Vide babana. Pa majmun ruča banane. Da. Eto ga, majmun. To. I to je majmun, pa da. Sve majmuni. 4 majmuna. A u vozu imamo žirafu i pandu. Idemo dalje. Ima dalje. Idemo dalje. Šta je? Šta je to? Šta je to? To je tigar. To diga. Pa da, eto, stavit ćemo još jednog tigra. Jau. Da, baloni pucaju. A imamo pingvina u vozu i lava. Idemo sad. Idemo dalje. Ima dalje. Šta je to? Šta je to? Ima tu. To je žirafa. Ima tu. Eto, tu ćemo staviti žirafu. 2 žirafe. Pucaju baloni, a u vozu imamo pingvina i pandu. Pucaju baloni, pa da, idemo dalje. Ima dalje. Šta je to? To su ptice. Ptice. Ima to. Mnogo ptica. Tu ćemo staviti crvenu pticu. Vidi ptica. Leti ptica, pa da. Vidi. Pucaju baloni. Vidi pucu. Pucaju. A u vozu imamo pandu i zebru. Ima sad. Idemo dalje. Ćao. Ćao ptice. Šta je to? Šta je to? Slon. Tu ćemo staviti slona. Pored vode sa žabom. Plavi slon. Pucaju baloni. Mamo pije. Ovo će slon piti vodu. Pita vodu. Pa da, idemo dalje. Ima to. Ćao slon. Vidi, šta je to? Šta je to? Šta je to? To ćemo staviti lava. To je lav. A u vozu imamo pticu i slona. Pucaju baloni. Čiko vozi voz. Da. Idemo dalje. Ćao. Ćao lavovi. Mamo pide vodu. A imamo malu kornjaču pored vode. A tu ćemo staviti krokodila. Vidi zebra. A da, zebra i žirafa su u vozu. Puca. Pucaju baloni. Zeda. Pa da, idemo dalje. Vidi to. Pingvini. Tu ćemo staviti pingvina. Imamo 4 mala pingvina. Imamo ribu koja pliva i jednu bijelu foku. Pa da. Idemo dalje. Šta je to? To su gorile. Gorile. Pa da, gorile vole isto banane. Pa da, 2 gorile, eto, pucaju baloni. Pa da, a u vozu imamo pticu i tigra. Idemo dalje, Čiko vozi voz. Šta je to? To je nosorog. Eto, stavit ćemo još jednog nosoroga. 2 nosoroga, 1 nosorog, 2 nosoroga. Pucaju baloni. Pa da, idemo dalje. Zebra. Ponovo zebra.